Dobar dan, Branka. Dobar dan. Kako je najlakše tebe u stvari najbolje predstaviti? Pa ne znam, Vanja, ti si ovako iskusni i ja uvek mogu da prepustim to tebi. Ti me uvek lepo predstaviš i najaviš. Ja znam da si imala si zbirku poezije, ali neću te predstaviti kao pesnika. Pesnik je ono nešto da pričam. Ne, to je moj hobi, naravno. Dobro, a šta ti je glavni posao? Striptiz. Ja sam vlasnica striptiz kluba, inače ovaj... To već imam 15 godina, a inače sam se ja ranije lično bavila striptizom, imala svoj show program, performanse, kabaretski show i tako. Reci ovako, jel ti ovako ponekad, jel ti se tresu prsi, radila bi ponovo? Da, evo, to je tačno. Tresu mi se prsti, ali kad vidim ove moje igračice, kada vidim moje igračice koje 20 godina izgledaju kao babe i vuku se kao babe, evo, sada sam im rekla za vikend, ono nosim kostime da vam ja pokažem šta je šou. A dobro, reci mi sad, ovo je tema, pričamo o prostituciji. Koliko je toga imao poslu koju se ti bavila? Pa evo ovako da vam kažem. Ali iskreno? Mene ceo život zovu, baš i ti si me nekoliko puta zvao na tu temu da pričam, zato što se svi izbjegavaju da pričaju na tu temu, valjda se plaši ili imaju neke predrasude. Ja nemam, jer sam se dosta susretala u svom poslu sa raznim mišljenjima, ljudi imaju predrasude i to je tačno. Gledajte, striptiz jeste usko poslu. Povezan sa prostitucijom i ne mogu da svugde u svetu i ja ne mogu da kažem da toga nema u ovom poslu. Znam pouzdano da toga ima u ovom poslu, informisana sam dovoljno u raznim klubovima. Ali ja sam takođe pobornik, evo 20 godina slavim svog rada uskoro, show programa, kabaretskog show programa, da to budu lepi performansi i kao što znate da ja u svojim klubovima nikada to nisam imala i kao što znate... Otkud ja to mogu da znam? Pa evo, na primer, novine pišu razne vesti. Za 20 godina nikada moje ime nije bilo povezano tako sa nečim. Niti može da bude, jer sam ja zaista rigorozna po tom pitanju, ja ne primam bilo kakve devojke da to rade. Pretežno to rade devojke koje koriste neke narkotike. Ja, na primjer, testiram igračice, ne dozvoljavam jednostavno da mi takva devojka igra, to nije uopšte profesionalno, ne bi toliko dugo trajala i radila kada bi tako nešto radila. Mali je Beograd, sve se zna i verujte, 20 godina, ja 13 godina u centru grada imala sam nekoliko klubova, sada jedan ovaj u Kneza Miloša 9, preko puta Skupštine, zamislite šta bi to bilo kada bi tako nešto